Pozdrav emisiji Novosadske televizije Vošino Ćoše Plus. Novosadski futbalski superligaši sa promenljivim uspehom igraju u novoj sezoni. Vojvodina je imala dobar početak, a Proleter je možda i najozbiljniji kandidat za ispadanje iz superlige, jer je posle pet kola osvojio samo jedan bod. U vojvodinskom futbalskom deriju bio u Subotici. Gledalci su videli četiri gola, a utakmica je završena nerešenim rezultatom 2-2. Vojvodina je vodila 1-0 i 2-1. Za Novosađane je bilo vrlo bitno da ne izgube utakmicu posle katastrofalnog poraza u Klagenfurtu. Bez pobednika u vojvodinskom futbalskom derbiju, na kojem su postignuta četiri gola, Vojvodina je u Subotici bila bolja u prvom poluvremenu, u kojem je postigla vodeći gol, a u drugom Spartak je postigao dva, a primio jedan pogodak. Podelom bodova, posle svega, možda su zadovoljni u oba kluba. Mislim da je derbi opravdao očekivanja, jedna otvorena utakmica s obe strane. Imali smo 1-0 na poluvremenu, imali smo jasan plan šta ćemo u drugom. Spartak, ono što smo znali pre početka utakmice, da je jedna dobra ekipa, neugodna ekipa da igra napadački, okrenula je 2-1, izjednačili smo na 2-2, na 2-2 imali smo po meni jedno 2-3 u jednom napadu mrtve šanse, mogli smo pobedimo. Jasno nam je svima da je Vojvodina imala izuzetno težak raspored, puno utakmica i odigrali su danas isto jako dobru utakmicu, vidite rezultat 2-2, kad je pre neki dan 4-4, pa mi smo igrali 3-2 puno golova i mislim da je iskreno naša liga, ajde kažem, sve bolja, ako ne, igra se mnogo ofanzivniji futbol i to je u suštini i cilj neki da bi što više gledalaca i dolazilo. Novosadski superligaš poveo je 1-0 u 32. minutu. Aut je izveo desni bek Cucin, glavom je loptu okrznuo Čović, a gol je postigao Veljko Simić. Do kraja prvog poluvremena nije bilo više golova, iako je sa obe strane bilo pokušaja da se promeni rezultat. Ja generalno mislim da smo prvo poluvreme dosta kontrolisali igru, dobili smo taj gol iz auta, drugi gol smo dobili opet iz prekida, što nam se ponavlja i što su stvarno neke dečije greške i to je problem koji vučemo iz prošle sezone. Ali celokupno, kad sažmem utakmicu, stvarno sam dosta zadovoljan. Već na početku drugog poluvremena mladi Uroš Kabić sa 18 metara ozbiljno je zapretio golmanu Subotičana. Ipak u 51. minutu Spartak je izjednačio rezultat na 1-1, a strelac je bio Milan Maričić. Odlično mu je asistirao Lazar Tufekđić. Bilo je još pokušaja da se promeni rezultat, a u 58. minutu bivši igrač Vojvodine Srećković snažnim udarcem sa 20 metara dao je Spartaku vojstvo od 2-1. Usledio je pritisak Novosađana i pokušaj da se poravna rezultat. U 68. minutu posle slobodnog udarca Dušan Stevanović je postigao gol za 2-2. Bio je to i konačan rezultat utakmice u Subotici. U nastavku mogli smo i da izgubimo, mislim da nerešeno najpoštenije i čestitam Spartaku još jednom na jednoj odličnoj igri. Rezultatski preokret obeležila je utakmica u Subotici. Vojvodina je posle vođstva u prvom poluvremenu spašavala bod, a podela bodova je možda i najobjektivnija. Negde mislim, mada evo kolege, odnosno pričao sam s nekim novinarima, misle da je utakmica bila egal, ja sam negde ubeđenje da smo bili bliži pobedi. Međutim, to sad nije ni bitno, kažem sve o svemu, jako lepa utakmica, dinamična, igralo se fer i korektno i moramo da budemo na kraju zadovoljni sa ovim bodom. Dobra utakmica i za nas, što je znak da idemo u dobrom pravcu. Od fudbalera Vojvodine, na koje se u ovoj sezoni ozbiljno računalo, u susretu sa Spartakom izostali su Novica Maksimović i Vladimir Kovačević. Maksa je dva dana pred utakmicu na Ševi napravio nezgodan pokret i nije mogao da igra, a Kovačević na utakmici protiv Laska osjetio je primicač, ultrazvuk je pokazao oštećenje, tako smo danas došli sa 17 igrača. Mislim, nije to opravdanje, ali opet kažem, takve su okolnosti, ja to govorim od prvog kola, nemam problem s tim, idemo dalje. U šestom kolu Vojvodina će se u Novom Sadu sastati sa Novim Pazarom,
a Spartak će u Subotici na svom terenu dočekati Napredak iz Kruševca. Pred utakmicu sa Kolubarom iz Lazareca u Novom Sadu, u fudbalskom klubu Proleter došlo je do smene na čelu stručnog štaba. Umesto Branka Žigića, ekipu je preuzeo Dušan Bajić, koji je bio pomoćnik u ekipi TSC-a iz Bačke Topole, Mladenu Krstajiću. Dugo je radio i sa mlađim uzrasnim kategorijama u novosadskom fudbalskom superligašu. Međutim, ta promjena nije donela i bolje rezultate. Proleter je poražen od Kolubare, koja je novajlija u ovom rangu takmičenja, sa 1-0. Nastavljeno je posrtanje fudbalera Proletera u novoj sezoni. U Novom Sadu novi superligač Kolubara iz Lazareca savladala je Slavnobarce 1-0 i nanela im novi poraz u petom kolu Superlige. Novosađani su krenuli ofanzivno, češće su bili na polovini gostiju, ali napadi nisu bili efikasni. Bilo je prilika za gol na obe strane, ali golmani su bili zapaženi dobrim odbranama. U prvih 30 minuta igre nije se mogao pretpostaviti poraz domaćeg tima sa Slane Bare. Posle kontranapada u 35. minutu, Kolubara je postigla gol sa kojim je osvojila 3 boda u Novom Sadu. Strelac je bio Đorđe Đenić. Više nego zadovoljni posle kvalitetne utakmice, turbulentnog početka i rezultatski, ne po kvalitetu igre. Pobeda na Čukaričkim, dobiti Proleter koji ima svoj potencijal i, kao što je kolega rekao pre utakmice, sigurno ekipa koja zaslužuje više bodova. Kod njih, na njihovom stadionu, nije lako. I osetili smo to na svoje koži, onako ne previše kvalitetno, ali kompaktno kao tim. Znali smo otprilike kako možemo da dođemo do tih situacija. Na našu sreću, jednoj smo došli, rešili, prepustili možda inicijativu svesno protivniku posle toga. Tako da mogu da budem jako zadovoljan i u odličnoj atmosferi očekujemo derbi koji ćemo igrati protiv Partizana, prvi put u istoriji u našem gradu, nadam se pred punom publikom i nadam se u nekom večernjem terminu, jer svi imamo reflektore, videli ste sami i danas, ovo su stvarno nehumani uslovi. Međutim, kako je bilo za moju ekipu, tako je bilo za protivnika, ali mislim da bi trebalo malo više se vodi računa o momcima koji igraju. Proleter je prvi put kao šef stručnog štaba u ovom susretu predvodio Dušan Bajić, koji je nekada kao trener radio sa omladincima Vojvodine, a sada je stigao iz TSC-a iz Bačke Topole, gde je bio pomoćnik Mladenu Krstajiću. U drugom poluvremenu njegova ekipa je pokušavala da izjednači, ali gosti su iz Lazarevca vrebali svoju šansu da uvećaju rezultat. Na kraju ostalo je 1-0 za Kolubaru. Razočaran sam rezultatom, mislim, ne mogu to da sakrijem, verovatno. S druge strane, u principu ne mogu nešto puno u ovom momentu da zamerim mojim igračima u smislu neke energije i htenja i želja. Evidentno je da su onako u jednoj minus fazi i treba nam ta neka utakmica da ćemo preokrenuti stvari u svoju korist. Nadam se da će ona doći brzo, već sledeće ponedeljka. Ali ako analiziramo utakmicu, mislim da smo onako bili dominantni generalno, da smo dolazili tu poslednju trećinu gola na jedan dobar način, ali onda je tu bio problem, jer tu onako nismo bili do kraja konkretni i jasni. Naravno, drugo poluvreme su se otvarale neke situacije za kontre, pa su oni imali dve onako dobre šanse, ali visio je go da ga damo, pa da skroz možda obrnemo i okrenemo utakmicu, ali nešto je falilo, a to nešto je vratno i razlog zašto je za sad jedan bod. Ali nadam se i verujem u igrače i u ekipu i uveren sam da će se ovo preokrenuti. Za razliku od prethodne sezone, Proletir je izuzetno slabo startovao u prvenstvu. U 5 utakmica fudbaleri sa Slane Bare imali su 4 poraza i samo 1 osvojen bod. Došlo je i do promene na čelu stručnog štaba. Otišao je Branko Žigić, a kormilo je preuzeo Dušan Bajić. Vreme će pokazati da li će to doprineti boljim rezultatima novosadskog kluba.
dobrim igrama i rezultatima. Košarkaški klub Vojvodina u prethodnoj sezoni bio je najprijatnije iznenađenje. Plasirao se u četvrtfinale play-offa, u polufinale kupa, a u domaćem prvenstvu zauzeo je drugo mesto. Novosađani se ambiciozno spremaju i za narednu sezonu u kojoj mnogo očekuju. Košarkaši Vojvodine pripremaju se u svojoj sali na Spensu za novu sezonu u kojoj će učestvovati u nekoliko značajnih takmičenja. Kakva je atmosfera na početku priprema i da li je tim već sada formiran? Atmosfera je ovdje u Vojvodini uvijek dobra. Ja mislim da uz podršku grada da ćemo napraviti jednu dobru ekipu, novu ekipu, sa što više naših domaćih igrača, što je mene u interesu. Drugo, mi smo još formirali ekipu, mislim da je još rano, čekamo dva pojačanja, mogu da kažem iz Amerike, vidjet ćemo koga ćemo angažovati ili neka dva kvalitetna naša. Naši igrači su, mogu da vam kažem, odmah skuplji nego ovi Amerikanci. Tako da atraktivni su Amerikanci, treba ih odobrati. Mi smo još napravili ekipu, otišli su tri igrača naša, treba da vemo još tri naša domaća igrača. Ja sam trener koji pravim od naših igrača najbolju ekipu. I onda šta nam fali, onda uzmemo nekog stranca, ako treba. Ja sam uvijek govorio da nam ne trebaju stranci uopšte, kroz našu ligu KLS, ali sada za naše ambicije, moja lična ambicija su da uđemo u ABA 1, jer nemamo šta da čekamo. Vojvodina je jedna institucija u području grada, kao što ima Miloš, gradonačelnik, naš čovjek koji tu sad voli košarku, hoće da napravi ekipu i da spustiti, idemo dalje. Šta je bitno? Bitno je da budemo i u prve dve ekipe u našoj domaćoj ligi, pa da bi mogli da igramo i dalje sljedeće godine ABA 2. Ako ne prođemo ove godine. Mnogo ekipa su se pojačale, mnogo ekipa imaju ozbiljan budžet, MZT, Zemun, tako da oni isto pokušavaju da uđu, a mislim da ćemo mi napraviti jednu dobru ekipu, pravu ekipu, dobre momke, jednu dobru atmosferu, da igramo dobro prvo košarku, pa ćemo vidjeti gdje ćemo stići. Iza tebe je jedna izuzetno uspešna sezona u košarkaškom klubu Vojvodina. Mnogo mi si doprineo dobrim rezultatima i da li si ti zadovoljen sa onim što je klub ostvario i naravno sa svojim igrama? Zadovoljen sam zato što smo ispunili sve timske ciljeve. Imali smo najviše timske ciljeve da se borimo za vrh, da pokažemo da to možemo. Verovali smo od prvog treninga da će to tako biti i drago mi je što je to na kraju ispalo, jer je stvarno velik rad iza nas zaslužen za to. O što se tu tiče lično mog uspeha, najveća želja mi je bila samo da doprinesem ekipu. Da svojom igrom poboljšam igru ekipe, bilo na terenu, bilo van terena, nekim iskustvom i odnosom. Mislim da sam to uspeo donekle, tako da sam zadovoljan. Stigao si u Vojvodinu, a igrao si i u inostranstvu. Kako si ti ocenio tu atmosferu u ekipi i uopšte u klubu, u tom delu takmičenja i uopšte... Kako je Vojvodina organizovana? Da li je to možda i prevazišlo tvoje očekivanje? Pa atmosfera je bila stvarno dobra unutar ekipe. Mislim da je to bio jedan od ključnih faktora što je bila stvarno... Ekipa je bila jako bliska u slačionici na terenu. Mislim da je to rezultat na kraju i pokazao. Inače da je bilo drugačije, bilo bi sigurno mnogo teže napraviti rezultat. A klub organizacijski raste. Raste kako raste ekipa, tako i klub plati. Sigurno da je sad ulaskom u ABA 2 da su sad više ciljevi i pred nama i pred klubom. Kao što kaže, Vojvodine pripremaju se za sezonu u kojoj ih očekuju veći izazovi nego u prethodnoj. Izborili su se za plasman u ABA 2 ligu i to će biti dodatno jako takmičenje za Novosađane. Kako izgleda ovaj tim na početku priprema? Se očekuje nas dosta više izazova nego prošle sezone. A očekivanja su ništa manja nego prošle sezone, znači da opravdamo ulogu favorita u KLS ligi, da budemo tu među prve dve, tri ekipe i da produžimo učešću u ABA 2 ligi. A u ABA 2 ligi koja je jedna novost ove godine i jedan ozbiljan nivo takmičenja,
da probamo da vidimo gde smo i da napravimo što bolji rezultat. Ekipa je, većina igrača je ista kao prošle sezone, okosnica tima je tu, stigli su neki novi igrači, mladi uglavnom, koji se uklapa još i čekaju se još 2-3 pojačanja koliko ja znam, pa da vidimo gde smo i što smo. Šta je najviše Vojvodini u prethodnoj sezoni nedostajalo za još bolje rezultate u susretima sa najjačim klubovima? U tim jačim utakmicama, da kažem, sa ekipama koje igraju nivo iznad nas, nam je ostajalo najviše iskustva i rutine igranja jakih utakmica, jakih treninga, igranja na tom nivou jednostavno. Eto, ove godine ćemo imati priliku da igramo dosta jakih utakmica, pa očekujem i da ćemo napredovati i u tom pogledu. Da li postoje određeni ciljevi, bar kod vas igrača, za novu sezonu? Da, pa mislim, kod nas je uvek su najveće ambicije. Mi ćemo gledati ako možemo u oba takmičenja da budemo prvi. Svaku takmicu idemo na pobedu i željni smo i dalje i dokazivanja i igranja. I mislim da je takve su i klubske ambicije na kraju kraja. Otišli su Savić, Jović i Nikolić. Da li ste već sada našli adekvatna zamene za njih? Jesam našao, mislim da ćemo tek ovih dana da rešimo to. Nisu još potpisani, tako da neću sada pričati o imenima, ali ima dosta igrača koji su interesantni za Vošu. Treba odebrati, treba napraviti hemiju ekipe. Mi ne možemo sada da napravimo ovamo. Meni je bitno da je ostalo skelet ekipe, da su ostali tu Bjelice, da je ostao tu Rakićevi, da je ostao Gačeša, da su ostali Ljubičić. Da su tu ostali ti naši igrači koji će da vuču ekipu u sledeće godine. I nema sada ih uigravamo, oni su tu, svi se poznaju, već su godinu dana zajedno, ali ćemo dovesti još 2-3 igrača sigurno, još možda jednog Amerikanca ili dva, nije bitno, ali sve ću da uradim sve do mene, da uđem u ABA1. Kakav je plan priprema? Sada trenirate u Novom Sadu, da li je možda predviđen odlazak izvan Novog Sada? Ja bih voleo da idemo nedelje 10 dana da se malo izmestimo tamo nedelje na planinu i da smo tamo mirniji malo, pa onda se družimo malo da napravimo atmosferu jednu dobru. Mislim da, ali bolje da damo plate igračima nego da idemo na pripreme. Meni to je meni mnogo važnije. A trebaju pripreme, vidjet ćemo da ćemo imati sredstava, zavisi sve od grada, zavisi sve ovo, pa ćemo malo iskalkulisati da vidimo šta je najbolje za nas. U prošloj sezoni Vojvodina je prijatno iznenadila i igrom i rezultatima. Bio je to pravi preporod novosadske košarke i štete samo što nije bilo ljubitelja ovog sporta na tribinama. Ja se nadam ove godine da će pustiti da bude publika. Mislim da je Novi Sad gledan košarke. Jer po meni nekoj ne potcenjujem ni jedan sport. Ja volim i sve, i rukomet, i odbojku, sve volim sportove gde se naši momci takmiče, ali mislim da je košarka drugi sport u zemlji. Mi smo nacija košarkarska i na prvom mjestu je fudbal, ali košarka je na drugom mjestu. Mislim da će pustiti da bude i mislim da će biti 5000 ljudi. 5000 ljudi kad vide da se borimo, kad vide da smo uspješni, da imamo dobre sponzore, da imamo dobru ekipu, da igramo dobro i da napravimo jedan dobar rezultat ove godine i da idemo dalje. Da, sigurno da je to jedna mnogo važna stvar za sve ove godine. Nadamo se da će biti od prvog kola, od prve utakmice dozvoljena publika na tribinama. Nadamo se velikoj poseti u Spensu. Mislimo da je publika željna. Mi smo svakako željni publike, igranja pred publikom. Takođe, to je mač sa dve oštrice na sva ta neka teža gostovanja. Će biti teže da se uzmu bodovi jer ima dosta mesta gde su vrući tereni, gde je mnogo teže da se igra sa publikom nego bez, što je bio slučaj u prethodnoj sezoni. Neki deo sporta je publika, čak i neizostavni, a nama, mislim, jedva čekamo da vidimo to, da vidimo tu atmosferu u Spensu, u Novom Sadu, da osetimo domaći teren, tako da nadam se da će biti dovoljan broj ljudi. Bićete u svakom slučaju u narednoj sezoni u specifičnoj, drugačijoj situaciji nego u prethodnoj, jer igrat ćete ABA 2 ligu, jedno jako takmičenje, paralelno i naše domaće prvenstvo. Da li to zahteva i drugi način treninga? Naravno, zahteva. Drugo, Voša treba da ima 15 igrača upotrebljivih
imamo dosta mladih igrača koji će da se pokažu ovde i da se afirmišu kod Vojvodinu, da imamo šta može da bude od njih, imaće priliku da igraju u KLS, a ovi drugi neki igraju ABA 2. Za ono što nama treba, da pokušamo da uđemo u ABA 1. Drugo, imamo sigurno 15 igrača ćemo napraviti, da imamo jedan dobrih naših igrača, da forsimo naše mlade igrače, da napravimo jedno, jer ljudi, ja mogu da napravim sa 5 stranaca mnogo bolju ekipu i lakšu, i da uđemo lagano. Ovo je meni teži put da ja pravim ekipu od naših Novosađana, da ih vraćamo ovde da igraju košarku, koji su upotrebljivi, kao sam to i pokazao prošle godine, pa su napravili rezultat. E sada, sa strancima, 5 stranaca, to može svako tako. Na tome ja to nisam, ja hoću da pravimo igrače i da pravimo dobre rezultate, to je mnogo teško. Otišlo je nekoliko standardnih prvotimaca iz prethodne sezone, a imat ćete veće obaveze nego u prošlom prvenstvu. Da li Vojvodina može da bude na potrebnom nivou i pored tih odlazaka? Sigurno da će nam nedostajati neki igrači, ali to je košarka, to je sport. Oni idu dalje, biraju šta je najbolje za njih, klub nastavlja dalje. To će neka pojačanja, a mi i bez pojačanja se spremamo i postoje tu momci koji su spremni da preuzmu veći teret na sebe i da iznesu ovu sezonu. Opet imamo najviše moguće ciljeve, idemo ka tome da težimo ka tome da od svake utakmice da igramo sve bolje, tako da nadam se da će biti sve okej. Šta bi za vas bio uspeh posle sezone u kojoj ste bili drugi u prvenstvu, plasirali ste se u četvrtfinale play-offa i polufinala naše kupa i osvojili ste pokrajinski kup trofej? Pa, šta je za mene? Ja lično kao čovek bih voleo da budem prvi u našoj KLS ligi i da uđemo u ABA 1. I tamo da budemo prvi, to je za mene kao neki sportski motiv. To je to. Da imamo najviše ciljeve u ABA 2 ligi, sad sve zavisi, moramo uklopiti ekipu u trku, opet moramo dodati nekoliko bitnih delova i razviti to što pre. Ovakav format ABA lige ne dozvoljava nikakvu grešku, tako da mi imamo najveće ciljeve i težit ćemo ka tome. Iskreno mislim da je glavni kvalitet to što je uprava klubova i stručni štab što su uspeli da zadrže većinu igrača, nosioca igra od prošle godine. Mislim da je to prvi preduslov da se napravi neki bolji rezultat u kontinuitetu i da se povežu dve uspešne sezone. Eto, nadam se da će i novi igrači koji budu došli, da će se dobro uklopiti i da neće biti problema. Da li će postojati uslovi za tako nešto i šta vam sad najviše nedostaje? Radimo o tome, nedostaje nam financije. Miloš, gradonačelnik, on je sve uradio i mislim da će uraditi još. Imamo predsjednika Kuzmanovića koji je naš predsjednik ovdje, pa koji isto vuče. Samo su bitne financije. Da, Vojvodina lako će napraviti financije. Pa vidite se radi po Beogradu, oni to lako. Dok ćemo mi da budemo, ja želim da napravimo treći klub u zemlji ovdje. Što je bitno meni. E, to je to. Znači, financije nisu problem za Novi Sad. Možemo da napravimo sponzor, da napravimo ono. Sad treba neko da veruje nama i da mi imamo rezultate neke, pa da nešto ulaze u nama. Mi tražimo još generalnog sponzora. Generalni sponzor je nama mnogo važan. I ovi da pomažu malo koji je interesu košarka i to je to. Hvala na razgovoru i naravno svi priželjkujemo da Vojvodina bude još bolja nego u prethodnoj sezoni i da uskoro se ravnopravno borbi i sa Zvezdom i Partizanom. Sve je to normalno. Mislim da kad sam tu ne bih došao i džabe tu, ja hoću da napravim, imamo ambicija i mnogo ćemo biti bolji nego prošle godine. Hvala. Stanoteninska reprezentacija za osobe sa invaliditetom otputovala je u Tokio, gde će učestovati na paraolimpijskim igrama. U sastavu su uglavnom novosadski stanoteniseri i stanoteniserke, od kojih se najviše očekuje na tom takmičenju. Na prethodnim paraolimpijskim igrama u Riju osvojili su 4 medalje, ali ovoga puta nemaju baš tako visoke ambicije, jer to je uspeh koji se teško može prevazići.
Takmičenje u stonom tenisu u Tokiju počeće 25. ovog meseca. Poslednje treninge pred odlazak na paralimpijske igre u Tokio naša reprezentacija sprovodi u Stonoteniskoj akademiji na Kamenjaru. Završnom radu prethodile su pripreme u Sloveniji, Slovačkoj i Poljskoj. Bilo je mnogo treninga, ali malo takmičenja. Mi zadnji godinu i po dana nismo imali ni takmičenje, znači snalazili smo se kako smo umeli. Ove godine su uspeli da odradimo troje priprema u Slovačkoj, u Pješčanima sa Slovacima, jedne pripreme u Krakovu u Poljskoj i jedan mali nezvanični turnirčić u Poljskoj. I s obzirom na okolnosti i sve što se dešava, čini se da nismo u lošoj formi. Međutim, problem je što ne znamo kakvi su drugi, u kakvoj su formi drugi, koliko su oni uspeli da treniraju. To su uvek kineskinje, znači kako pojedinačno, tako i ekipno. One nas čekaju, nadamo se da ćemo stići da odigramo taj neki meč protiv njih, ali ono, ne volimo unapred da bilo šta kažemo, volimo da damo sve od sebe, da se što bolje spremimo. Trenutak će pokazati koliko smo se spremali, da smo se dobro spremali, ali ono što mogu da obećam u ime svih nas, da ćemo dati sve od sebe, da što dostojnije i što ponosnije prezentujemo i predstavljamo našu zemlju na paraolimpijskim igrama. Rezultat ćemo videti kada se zastave spuste, kada se ugase sva svetla, a onda nadam se da ćemo svi moći zajedno da slavimo. Uprkos ovoj situaciji sa ovom pandemijom, moram biti zadovoljan svojom formom. Prethodnih meseci smo se dobro pripremali. Uspeli smo da održimo i par kampova u inostranstvu sa selekcijama Poljske i Slovačke. Ovde sa našim igračima odigrali smo jedan turnir u Poljskoj koji nije bio bodovni. Ostvarili smo solidne rezultate, tako da mislim da je to sve dobra uvertira pred predstojeće paraolimpijske igre. I šta da kažem još jednom, daćemo sve od sebe i nadam se da ćemo potvrditi, da kažem, naš kvalitet u samom svetskom vrhu. Pa mi smo s naše strane dali svoj maksimum, odradili smo najbolje pripreme što smo mogli s obzirom situacije kakva je bila sa koronom, tako da smo imali dosta pripreme i sa Slovacima i sa Česima, tako da što je s naše strane, mi smo odradili. Pozitivni trening uvijek ima i ona je moja zvezda vodilja. Da, prvi put sam na olimpijskim igrama i velika mi je čast i privilegija što sam, što ću braniti boje svoje zemlje, naravno trema je tu. Očekivanja su mi skromna jer sam ipak prvi put tamo, ne znam, nisam još doživjela tako veliko takmičenje, ali mislim da će sve biti u redu i da ću dati sve od sebe. Na paraolimpijskim igrama učestvovat će petoro naših stonotenisera i stonotenisetki. Borislav Perić-Ranković je brani titulu iz Rija, a Nada Matić i Mitar Palikuća bronzane medalje. Ženska ekipa je na paraolimpijskim igrama u Riju osvojila srebrenu medalju. Prema svetskoj rang listi, kako sad trenutno stojimo, to je, očekujem da jednu medalju donesemo. To pre svega mislim na žene ekipno, s obzirom da će 8 ekipa se kvalifikovalo na paraolimpijske igre, od kojih 2 su ekipe, objektivno slabije su 2 igračice prošle na white kartu. Naše su, mislim, po rangu drugi nosioci, znači u prvom krugu bi imali jednu od tih 2 ekipe slabije što bi morali proći i samim tim ulazimo u polufinale, imamo obezbeđenu bronzu, a posle ćemo vidjeti, zavisi sad na koga naletimo, kako će biti žreb, vidjet ćemo da li Šveđanke, da li Kineskinje ili šta već, kažem, uglavnom neka realnost je da uđemo među 4, a posle već šta bude. Obzirom da branimo srebro, ja se nadam da ćemo uspeti da odigramo i da damo neki svoj maksimum i da dođemo do sjajnijeg odličija. Kineskinje su najveća konkurencija, tako, a ima tu, stvarno su svi dobri, tako da nema ni jedne loše ekipe. Tu su i Šveđanke jako dobre, tu su Britanke, tu ima nas dosta koji smo jako dobre ekipe, tako da malo sreće i dobre igre, bit će sve kako treba. Za ove paraolimpijske igre pripreme su zbog nastale situacije bile drugačije. Nedostajali su takmičenja, ali pokušali su naši reprezentativci da u radu sve nadoknade. Jedina nepoznanica za ove paraolimpijske igre je to što mi više od skoro dve godine nismo odigrali ni jedan zvanični turnir ni meč. Tako da je to jedina nepoznanica šta su naše protivnice sve ovo vreme trenirale i sve to, ali se nadam da su nas treneri dobro spremili.
da ćemo mi psihološki otići dobro pripremljeni i ono što volim da kažem, evo da kažem dve nedelje unazad, negativan test na koronu i pozitivna energija. Kakve su pripreme bile u Dublu? Ti i Nada ste na prošlim olimpijskim igrama isto ostvarile vrhunski uspeh. Da li ste imali s kim da sparingujete ovde? Pa ekipno nije, znači nije samo Dublo, nego se igra Dublo i dva singla do dve pobede. Nada i ja smo imali prilike da se u Poljskoj spremamo sa Poljacima, a ujedno smo odigrali neki nezvanični turnir u Tarnobržeku u Poljskoj, gde smo imali prilike i sa nekim mix Dublovima da se susretnemo, tako da smo u principu taj ekipni deo, mislim, odradili dobro, a imamo prilike i ovde da sa Mitrom i sa Goranom Perlićem odigramo i koji Dublo, tako da Dublo, nadamo se da smo dobro spremili. Singl će biti psihološki moment, trenutak da se sve kockice poklope i ono što da svi budemo negativni na koronu. Pripreme sa Poljacima su uvek jako dobri, s obzirom da su svi dobri igrači, svi različiti igrači različito igraju, tako da uvek volimo s njima da treniramo i oni i mi volimo međusobno da treniramo. Pa imali smo u Tarnobržeku neki turnir, to je bilo više prijateljski, pa smo se okupili i Slovaci, i Poljaci, i mi, tako da tu smo malo nešto i odigrali, s obzirom da kakva je situacija bila, ja se nadam da ćemo biti u formi, a i mislim da jesmo u formi, tako da daćemo sve od sebe u Tokiju, borit ćemo se, e sad rezultat nije samo na nama, ne zavisi sve od nas. Vice šampionka Evrope Ana Prvulović prvi put će učestvovati na paralimpijskim igrama, svesna jake konkurencije koja je očekuje u Tokiju. To su devojke iz Brazila, iz Japana, iz Kine, to su naravno devojke koje imaju više iskustva od mene i koje su već učestvovali na paralimpijskim igrama i koje su na rang listi bolje od mene, tako da biće to dobre borbe. Na paralimpijskim igrama režim za sportiste će biti isti kao i na olimpijskim. Nadaju se i pored toga najboljem, iako ih to možda dodatno opterećuje. Činjenica da deluje na nas psihološki, da nam, da kažem, malo smeta, ali čuli smo se sa nekim olimpijcima koji su bili već u Tokiju, šta nas očekuje, tako da generalno jedino zbog ovih testiranja, ali kada dođemo tamo u selo, mi nigde ne idemo, pripremamo se za svaki meč, odradimo treninge, fokus na te mečeve dok smo u igri, tako da slično je, ali nećemo imati stvarno nikakvog bremena, ni malo da kažemo da negde izađemo kada budemo imali i malo slobodnog vremena. Svečano otvaranje je 24. ovog meseca, a dan kasnije počeće takmičenje u stolnom tenisu. Otvaranje je zvanično 24. avgusta, 25. izlazimo na borilišta, mi stolno teniseri smo prvi na borilištima u prve borbene redove. Nadamo se da će sve biti u redu, da će sve dobro proći i da ćemo dati sve od sebe. U pojedinačnoj konkurenciji na prethodnim paralimpijskim igrama u Riju naši stonoteniseri su osvojili 3 medalje, zlatnu i 2 bronzane. Pred petoro takmičara Srbije je izazov da bar nešto slično ostvare u Japanu. Što se tiče pojedinačnih medalja, nadamo se da bi bar jednu trebali da osvojimo, ali vidit ćemo, kažem, videli smo na olimpijskim igrama Nole, od kojih smo očekivali 2 medalje, nije 2x4, Španovićka, basketaš 3x3, svi smo očekivali sigurno finale, na kraju bronza, naravno sve je to uspeh, kažem, tako da teško je predvideti, ali imamo 3 igrača koji objektivno imaju šanse, znači odlučit će četvrtfinale, jednostavno da li će proći ne, to je Mitar i Nada i naravno Borislava koja je najbolje rangirana, ona je druga na svetskoj rang listi trenutno, tako da eto, tu očekujemo da je bar jedno ušlo u polufinale. Tu su još Goran Perlić koji uvek prođe grupu, ali kasnije od osmine finale, četvrtfinale ne prođe, i Ana koja je prvi put, međutim igrala je na zadnjem evropskom prvenstvu dobro, uz srebrnu medalju, kažem, tako da po meni njih je 12 u njenoj kategoriji koji se kvalifikovali, treba da prođe grupu i jednostavno četvrtfinale, ako je bude žreb naklonjen, da dobije igračicu s kojoj više odgovara, mislim da bi mogla da uđe među 4. Ono što bi još napomenuo, verovatno nisi, da se zahvalim ministarstvima
sporta gradu, pokrajini i republici na pomoći i našom jedinom sponzoru elektrotehničnom bačku, odnosno Dragoljubu Zbiljiću. U pripremama za Tokio naša slovenska reprezentacija sprovela je sve što se moglo u ovoj situaciji. Postojali su dobri uslovi za rad, a igrači su bili dobro motivisani. Uglavnom je standardno, mi se prilagodimo onim sredstvima koji dobijamo, tako da splet okolnosti je da evo treniramo u akademiji, akademiji Kamenjar, odnosno trenira slovenski klub Vojvodina, jer ovde je klima, posebno sami smo u ovoj sali kad treniramo, kažem, tako da zbog ovog COVID-a i tu. Ovo leto je bilo prevruće, a mi celo leto smo morali trenirati, inače smo obično i na Spensu treniramo, međutim zbog ove vrućine smo prešli ovamo. Naravno, što se tiče, uvek može bolje, što se tiče financija, da bi mogli što više priprema odraditi, što više sparing partnera da obezbedimo i to. Zahvalni smo ono što imamo, naravno, sponzor i uvek bi neki dobri sponzor dobro došao, za sad kažem imamo samo jednoga, a nadamo se ako se ima nekom i dalje možda će se još neko htjeti priključiti. Među sve u svemu, mislim da smo odradili jedan dobar posao i da se nadamo bar jednoj, odnosno možda i dve medalje. Već prvog dana takmičenja u Tokiju, stonoteniseri će imati važne mečeve, možda i odlučujuće za prva mesta u grupi. Za plasman u četvrtfinale potrebno je da osvoje jedno od prva dva mesta u grupi. Pred olimpijske igre u Tokiju imali smo priliku da razgovaramo sa velikim asom našeg boksa, Tadijom Kačarom, koji je nekada na tom takmičenju osvajao srebrenu medalju. On nije bio previše zabrinut za budućnost boksa, iako u Japanu nismo imali nijednog predstavnika u muškoj konkurenciji. Očekuje da će u budućnosti i naš boks ponovo biti na glavnoj međunarodnoj sceni. Podsjetimo se tog razgovora. Imali smo i sportiste koji se nikada sa velikih takmičenja nisu vraćali bez osvojene medalje. Jedan od njih je u svakom slučaju Tadija Kačar, bivši bokser Vojvodine, koji je na olimpijskim igrama 1976. godine u Montrealu osvojio srebrnu medalju. Isti trofej imao je na svetskom prvenstvu i dva puta je bio drugi na evropskom šampionatu. Kada se vrate sećanje na Montreal, šta je nedostajalo da se osvoji možda i zlato? Ništa nije nedostajalo. Ja sam jedini bokser u Jugoslaviji koji je na putu do finala pobedio aktuelnog svjetskog šampiona na tom putu na olimpijskim igrama. A u finalu sam imao Poljaka Iržija Ribickog za protivnika, a u to vreme predsjednik svjetske sudijske organizacije bio je Poljak Roman Lisovski i on je oko ringa namestio sudije koje su mu lojalni. Meč je trajao tri runde i oni su dodelili pobedu mom protivniku, iako sam ja bio bokser koji je brojao udarce zadate i primljene, i tako da sam ja bio siguran da sam pobedio tu borbu, ili kad sam došao u ugao, mene Bruno Hrastinski grli, ljubi me, raduj se bre, ti si olimpijski šampion. Pa ja rekao, raduj se Džigo Bruno, treba da proglasi sudija i da mi skinete rukavice. Međutim, taj sudija zove da na proglašenje i kad sam čuo da winner 5-0, 5-0 pobednik, ja sam mislio normalno. Kad sam čuo ime Ribicki Poljska, ta srebrna olimpijska medalja mi ništa ne znači zbog toga što sam nju osvojio prethodnom pobedom. U finalu sam izgubio nezasluženo. Da sam izgubio zasluženo, da me neko prebio, ja bi bio srećan. Ti si najbolji na svetu, a ja sam do tebe. Ali ovako ostaje taj gorak ukus te srebrne medalje i drugog mesta, obzirom da, ponavljam još jednom, da je ona osvojena prethodnom pobedom, plasmanom u finale. Na olimpijskim igrama u Moskvi nisi učestvovao jer si mogao, ali si svoje mesto ustupio bratu Slobodanu koji je osvojio na tom takmičenju zlatnu medalju. To je bila moja odluka, obzirom da smo mi bili, slične smo konstitucije i ista smo kategorija bila. Bili 79. Ja sam bio kapitan reprezentacije Jugoslavije na evropskom prvenstvu u Kelnu. Sam u jednoj također ravnopravnoj borbi izgubio u finale od jednog Rusa, Alberta Nikoljana.
bio sam prvak Mediterana te godine i onda posle mediteranskih igara u septembru mesecu sam rekao Slobodanu, sad počinju pripreme za olimpijadu koja je krajem jula sledeće godine. Idemo. Ti ćeš učestvovati samo pod uslovom ako budeš prvak Jugoslavije. Ja ću biti na svim pripremama, uvek ću biti pripravan. Ako ti izgubiš prvenstvo Jugoslavije, onda ću ja ići na olimpijadu umesto tebe, pošto smo imali u poluteškoj kategoriji Vujković Dragomira iz Subotice, jednog ozbiljnog boksera koji ima dve svetske medalje u svojoj karijeri. Bio je dva put prvak Mediterana i više puta prvak Balkana i tako dalje. I oni su imali dva meča, jedan na Zlatnom gongu, krajem 79. gde je Slobodan dva puta bio u nokdaunu u prvoj rundi i za malo sudija da prekine u korist Vujkovića, da ga pobedi prekidom. I onda se to nekako izgurao do kraja tu borbu, obzirom da Vujković je bio bojem, nije bio asketa, sportista, da trenira, da disciplinovan živi i tako dalje. I mi smo svo vreme taktiku na pripremama spremali za mečeve sa Vujkovićem, obzirom da sam ja pre toga sa njim četiri puta boksovao. I taktiku smo dobro odradili, obzirom da je Slobodan bio besprekorno fizički pripremljen za svaki meč i on je pobedio. Ja sam bio na pripremama i do kraja. I 20 dana pre olimpijade sastanak smo imali. Mi kaže, selektor je bio Toma Hladni, onaj novinar sportski. Kaže, sutra dolazi kombi ovde u 8 sati po vas, idete u Beko da se uzmu mere za uniforme, one svečane uniforme za defile, sledeći bokseri. Da. Poluteška Tadija Kačar. Kako ja da idem kad ja nisam prvak Jugoslavije? Nas ne interesuje Jugoslavija, nas interesuje Moskva i olimpijada. Ali Slobodan je prvak Jugoslavije, to nije fair. Nemoj ti nama govoriti šta je fair, šta nije fair. Na kraju krajeva ja sam selektor, ja određujem reprezentaciju, a ne ti. Ja nisam hteo da se nastavljam više sa njim. Kad se završio sastanak, ja odem u svoju sobu, spakujem svoje stvari i na autobus i u Veternik. I onda sam još nekoliko puta odlazio tamo, odvodio ove naše boksere. Imali smo dobri boksera ovde u klubu na sparing. Bog toga što je sparing najznačajniji deo treninga u boksarskom sportu, kao i što je u stonom tenisu sparing najznačajniji deo treninga, zato što je on adekvatan onome što te čeka na takmičenju. I bitno je da te ne iznenadi neko sa drugim stilom. Zato je bitno da imaš ti sparing partnere različitih stilova, različite visine, različite snage, udaraca i svega toga da se pripremiš, jer otkud znaš kakav će doći Kubanac, kakav Amerikanac, kakav sa Novog Zelanda, kakav iz Australije, kakav iz Afrike i tako dalje. Svi su to ljudi različiti sa različitim stilovima i tako dalje. A i ti svoj stil, svoje specijalnosti moraš da usavršiš do te mere da, što kažu, svaku bravu možeš da otvoriš. Tako da sam ja onda preko turističke agencije uzeo aranžman sebi da budem tamo sa njim, zbog toga što sam ja to sve prošao. To psihoza, iščekivanje protivnika, čekanje žrebanja, onda analiza protivnika i tako dalje. Obzirom da sam ja, bez obzira što sam godinu i po dana stariji od njega, ali sam nemerljivo iskusniji, pošto ja sam u 20. godini bio na olimpijadi, trebao sam da budem olimpijski šampion, ali tim okolnostima nisam bio. I onda sam svu svoju energiju i svo svoje znanje stečeno i na fakultetu i u sportu uložio i ugradio u to da pomognem Slobodanu. I Bogu hvala, on je na toj olimpijadi pobedio. Toj njegovoj olimpijskoj medalji sam se radovao više nego bilo kojoj mojoj. Zbog toga što znam koliko je on to želeo, a znam da sam i ja na neki način pomogao da se do toga dođe. Tako da su to dve olimpijade na kojima smo mi dali svoj maksimum i stavili pečat i obeležili naše karijere.
Šta je najvažnije na olimpijskim igrama za osvajanje trofeja, jer sad nestrpljivo očekujemo početak i borbu naših sportista za nove medalje na olimpijskim igrama u Tokiju? Pa ne može se to u tri rečenice reći šta je važno. Sve je važno. Važne su pre svega pripreme koje su obavljane, a prvo je važna selekcija. Da li je ekipa selektovana, najbolja ona, onda kakvi su ti pojedinci u toj ekipi, da li su to oni koji će se uplašiti odgovornosti ili su to oni koji adrenalin mu još više proradi i postigne više nego što objektivno može na tom takmičenju, ali važno je da su sportisti na pravi način motivisani. To u poslednje vreme moraju da budu uključeni i psiholozi sporta, da oni procenu. Prvo da rade sa tim sportistima u pripremnom periodu, da profilišu njihove ličnosti, da ih testiraju, da gledaju da li imaju neke probleme, da je to otklone. Znači da psihološki bude spreman i željan pobede, željan dokazivanja, da bi onda mogao da da maksimum svojih sposobnosti. To kod nas još se ne radi onako kako bi trebalo da se radi zbog toga što ovi u pojedinim sportovima misle da su oni najpametniji. Jer ako nemaš dobru ekipu, ne možeš da napraviš rezultat. Za ekipu treba ti dobar i golman, i bek, i centarfor, i krilo i tako dalje. Kao i u sportu. Trebaš da imaš dobrog i kvalifikovanog i kondicionog trenera, i trener za specifične pripreme, i da imaš nutricionistu, i da imaš lekara iz drugih oblasti koji će da vode brigu o nivou tvoje snage, tvoje izdržljivosti i svih tih osobina na koje mogu da se upravljaju treningom i pripremom. Hvala na razgovoru i na sva ova sećanja koje ste preneli sa tih najvećih takmičenja, a posebno sa olimpijskih igara. Toliko u ovom izdanju emisije Novosadske televizije Vošino Ćoše Plus. Hvala na pažnji i vidimo se ponovo. Toliko u ovom izdanju emisije Novosadske televizije Vošino Ćoše Plus. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.